Ovo je znači istorijski moment. Kad čuju da Piroćanci se razbacuju tartufima, znači... Više nisu vasi. Ovo je znači istorijski moment. Srpski tartuf i pirotska peglana kobasica prave perfect match. Dakle, ovde je zames za peglane kobasice koji se sastoji od 10% ovčeg, 50% kozijeg, 40% junećeg, tako je, i negde oko 50 grama, naravno tu dolazi aleva paprika, so, biber i beli luk. Znači, za ovu pljeskavicu mora da bude tartuf obrađen, dakle mora da je, da ima, da prođe proces sterilizacije i proces konzerviranja u ulju, kako bi se bakterije iz tartufa ne bi razvijale u mesu. Sada ćemo da probamo sa... Koliko otprilike ovde ima kilo i 400 grama, jel? Pa jedna pljeskavica oko 100. Pa to je neka, da, slobodna procena. Stavili smo nekih 15 grama tartufate, ja mislim da će trebati čak još malo. Mislim, ne treba tu sad ni tartuf da dominira, jer je jako bitno da se osete, da oseti ukus mesa i zapravo sadržaj koji ima sama kobasica. Čista energija u pljeskavici, to je stvarno najčitije mesto. Malo, još jednom kažem. Znači, kad čuju da Piroćanci se razbacuju tartufima, znači, priča o tome da smo mi škrti pada u vodu zauvek, brad. Znate kako je našla, nastala Sićevačka klisura? Piroćanac izgubio dinar pa ga traži. Neko vreme. Tuhao! E, stvarno ovo istorijski moment, majke mi. I kakve su lepe. Nadam se da neće da mi se razlistaju na roštilju, pošto je ova masa prilično izmaltretirana. Morat ću da ih pripazim dok se budu pekle. Na ovim rešetkama sam pekao meso pre 18 godina. Isto ova rešetka. Možemo da nosimo. Pirotska peglana pljeskavica sa tartufima. Hrana za telo i dušu. Reakcije govore više od reči.